Naša stranka je otpočela prikupljanje potpisa na celoj teritoriji, kao što sam rekao, danas počinjemo i u Pirotu ovde. Odaziv građana je izuzetno dobar i veliki. Želimo da prikupimo dovoljan broj potpisa, to je negde oko najmanje 30.000, da bi sprečili da uopšte uđe u proceduru donošenje ovog nakaradnog zakona. Mi nemamo ništa protiv gej populacije, da bude svima jasno, mi imamo protiv toga da to se ozvaniči brakovima, jer nosi itekako velike posledice po našu decu. Donošenjem zakona o brakovima imaće pravo na usvajanje dece, pa onda se s pravom pitamo i treba da se pitamo svi mi čiju to decu žele oni da usvajaju, s obzirom da ne mogu da imaju svoju decu, je li tako?